Gospodine Coliću, ne mogu da vam kažem dobar dan s obzirom da se dogodilo ovo što se dogodilo. Vi ste tu bili od prvog trenutka, negde požar buknuo oko 12 časova i to neko ko je zamenik gradonačelnika. Među prvima ste se našli ovde i ja odajem poštovanje zbog toga. Ali ja sam i stanar u ovoj zgradi. Došao sam u 12 sati čim je žena pozvala. Bio sam u centru, bukvalno za 60 sekundi sam bio ovde. I bilo je poprilično dramatično. Dobra stvar u tome što je, koliko ja znam, sistem u ovoj zgradi bio pun, vatrogasci su došli zaista blagovremeno. Problem je bio u tome što je velika količina dima, vetar osmaravao veliku količinu dima ka onoj strani gde su evakuisani stanari zgrade, jer nisu mogli da idu na dole. Neki su, video sam, i stepenicama ovim pomoćnim izlazima. Ali kažem, nakon intervencije iznutra, vatrogasna služba je izvršila intervenciju s polja da bi se osiguralo da ne pređe na drugi stan, na druge stanove, i ono informaciju koju ja imam trenutno je da oni koji su zbrinuti uz pomoć hitne pomoći su u dobrom stanju. Upravo kao što vidite, evakuišu svi ostali stanari zgrade uz asistenciju policije. Mislim, ovakva situacija jednostavno nema određenog postupka. Ljudi su malo reagovali stihijski, mislim, na stanare zgrade, ali sa druge strane... Dobro, strah, bili su u panici, dim, svi su bežali peškir na ustama. Najveća panika je bila izazvana time zato što je bilo male dece koji su bili jednostavno zaglavljeni, nisu mogli da prođu. Ja sam pokušao da pomognem komšiji, međutim sa drugog sprata nas je policija udaljila momentalno. Ja njih razumem, ali mi smo bili malo... Lift ima to? Lift ima, sve radi u ovoj zgradi, nije... A ko je smeo u lift da uđe? Da, kako? Mi smo išli stepenicama i kažem... Kao što vidite, ovde je veoma veliki problem i za parking i za prilaz vatrogasnih vozila i sve to, verovatno na skupštinama stanara ovdašnjih zgrada moramo već da... Mora o svemu da se razmišlja u budući. Da, svakako. Ali dobro je što nema žrtava. Zgrada će zahtevati deo renovacije, ne samo taj stan, već i ostali, zato što kažu da je... Koliko otprilike po vašem... S obzirom da se to, koliko stanova je bilo ugroženo? Ovde ima 52 stana, koliko ja znam, pa u proseku puta 3 stanara. Problem je u tome što u ovim zgradama u centru jednostavno nemamo popis stanara koji je tačan, zato što ljudi iznajmljuju stanove. Kaže da tu ima dosta stanova koji su iznajmljeni. Baš gde je gorelo je iznajmljen stan. Ima, i to stvara probleme zato što su to komšije koje se smenjuju često. Nema nekog čvršćeg kontakta sa ljudima, nemamo njihove brojeve telefona. Znači, mi koji smo starosedeoci od 88. godine, ostalo nas je 4-5. Jeste vi na tom ulazu? Da, na tom ulazu, samo... Vi ste na kom spratu? Na prizemlju sa leve strane. Da, prema stanici policije. Da, ovo je gorelo sa ove desne. Ovo je sa desne strane, kažem, naravno, građani su izreagovali munjevito da prebace one koji su ugroženi u levu stranu zgrade. Treba se stvarno istaći i pohvaliti ove ljude koji su požrtvovani bili, izlazili su znojni, puni dima. Naravno, oni, mislim, bez obzira što im je to posao, stvarno su reagovali na blagovremeno i na način na koji je verovatno to propisano, to je onaj efikasan način. Nadam se da neće imati posla ovakvog više, ali se njima naravno zahvaljujem u ime svih stanara zgrade što su u pravom trenutku bili tu za nas. Hvala vam puno.